стало логично ликвидация даже с самой Еленой Васильевной. Я хотел бы, наверное, нормально перезложить, как мы это замыслили. Да. Мы будем иметь в будущем периоде и помощь Министерства внутренних послов. Да, причую, когда не будет. Jednu smislu ćemo iznaći osobu ispred našeg vreća koja će imati ovo tako vidjeti. Ljudske anomalije su istinore svih nas. I ono što očekujem jeste da se obzirom ste erove koje možda očekujem nešto da se znači. Prednjom da očekujem da su, da je to jedan divan kolektiv, djeca su bilo fantastične i ima djeći na njihov obzir, njihovih trenera i kao neko koji je osnovao kao neko organizaciju izuzetno mnogo energije da se tako nešto uradi. Izuzetno želje ovdje da dođem i zato mi je vrlo važno da, da te dobri ljude sve uključimo. Koliko je reći ćete da nešto možete ili ne možete, ne možete kod najma, ali... Mogu da nešto kažem, znači da bi se ovo i dopala, ali... Nekoliko video tih edukacija, mi želimo sa vašim socijalnim radnicima koji ponavljam da razgovaramo. Imate štačka i budu se bavimo mislim aktivizmom, odnosno...